Gradski park je prava oaza mira, posebno u toku letnjih meseci. Vrnjanci, krošnje, platane i čempresa koriste za spas od vrućine u najtoplijem delu dana. Klupe u parku dobro dođu za predah, uživanje u knjizi ili za susret starih prijatelja koji znaju po nekoliko sati da ćaskaju o dobrim starim vremenima. Za decu, a posebno roditelje, bake i deke, igralište u parku je spas. Vreme brže prođe u igri i druženju. U toku jeseni park dobija novo ruho i novi miris. Miris pokošene trave, graja i smeh gimnazijalaca u toku dana privlače pažnju slučajnih prolaznika. Vrnjanci koje smo sreli u ranim jutarnjim satima su uglavnom zadovoljni izgledom parka. Dobro je. Ste zadovoljni? Pa zadovoljni. Može... Jeste promenili nešto? Pa, uvijek može da se ima nešto bolje, ali mogućnosti su možda ograničene. Klupa ima da se mora da se sedi, što drugo, ništa. Svaki dan prolazim. Kako vam se čini naš gradski park? Pa dobro, nije loše da ti kažem, ali treba više da se održava čistota. Treba da se više održava jer deca tu se kreće i igraju se. I trebalo bi čistota da bude. Nažalost, bez obzira na godišnje doba, pod okriljem noći, jedino zelenilo koje imamo u centru grada strada zbog obesti pojedinaca. Baca se smeće gde mu mesto nije, uništavaju se dečije ljuljačke i tobogani kao i klupe. Pre neki dan sam prošao i ovaj... Ovo je vladana kultura. Ja kažem omladini, dobro je, tako li sediš kući, oni sedi gore na nas ovaj. To je, kad dođemo u nedelju, ujutru, ovde je lom. Sve je polomljeno i to za decu što je igralište. To je svake nedelje ujutru sve polomljeno. Ljudi poprave ono, ali nema. Tu naša omladina, tu smo i mi krivi. Tako ih vaspitavamo. Nije teško biti fin. Izgleda da smo brzo zaboravili ovu poruku. Imamo samo jedan gradski park i trebamo da povedemo malo više računa o njemu.